novi video. Ma Tara, gde ste vi to došli? Na plažu. Na plažu, drugari, vreme je za letnji raspust. Jeste da smo već na kraju raspusta, za nekoliko dana krećemo u školu, ali vreme je za... Vreme je za uživanje. Drugari, prva stanica na našem odmoru je Marineland, gde ćemo vidjeti i upoznati razne morske vrste i razne ribice i životinjice. Ovo je prva blesava ribica koju smo vidjeli, drugari. Pogledajte samo kako čudno ona izgleda, kakve krupne okice ima i kako nas posmatra. Meni je u isto vrijeme nekako slatka, ali me pomalo i plaši. Iskreno, ne bi uopšte voljela da je vidim dok plivam u vodi kako pliva pored mene. A pronašli smo još jednu izuzetno interesantnu ribicu, to je ova ovde. Nekako mi izgleda kao jedna stara, umorna gradska gospođa, pomalo uobražena. A kako se vama čini? A riba koju ćemo sada da vidimo je definitivno moj favorit. Tarice, vi kako veliko! Au! A vidiš šta ja gledam? Strašno je! Zaista je strašno! Neko nam uskoči u glavu. Evo je! Vidite foku, drugari! Dođi vamo da vidiš, evo je ovde. Prošla je sada. Ogromna je, vidi. Au, čoveče, kako je velika. Ajce je foka veća od tebe, čoveče. Au. A pogledajte samo ovog preslatkog pingvina, drugari. Mnogo su slatki, ja ih obožavam. A vi? Pingvini su baš medene životinjice. Vidi kako ide brzo. Kakav je super. Gde je? Otišao je tamo. Gde si? Nema ribe? Ovo nije pingvin. Nije. Pazi, evo ga. Pazi. Vidi ga jednoga tamo. Tarice, gde je pingvin, maco? Evo ga! Jesi ga videla? A sljedeća stanica na našem letovanju, drugari, je... Mislili ste more? Nije tačno. Odlično znate da u svakom gradu Tara uvek traži neki novi ringišpil. Pa da vidimo kakav smo pronašli ovde. Dami, šta si izabrao da se voziš? Klakot. Šta je klakot? To je motor, jel tako? I Dami kreće. Vozi, Dami, krenuo si. Drži se, pašćeš. Vozi motor, Dami. Bravo. A, da vidimo šta je Tara izabrala. Tara, ti voziš avion. Tara, okreni se te vidim. Jel imaš ti dozvolu za pilote? Da. Kakav super avion, jel da? I Tarice, šta ste odabrali za vašu drugu vožnju? Konjića, kakav je tvoj konjić, Tarice? Lep. A da vidimo Damijevog konjića. Damijev i Tarin konjić su jako slični, samo je Damijev malo manji, Tarin je malo veći. I tata kaže da imaju na glavi ovo za čišćenje prašine. Jel za prašinu ili za paučinu, Tara? Za prašinu. Za prašinu. A da vidimo Damija. Dami, šta vozi? Šta jašeš, Dami?
Konja je, da. A ko zna onu pesmicu Điha, điha, četiri noge? Kako ide? Šta pevaš, Dami? Čekamo da dođe teta da joj damo kartu. A, zadnju vožnju Dami je odabrao. Šta, Dami? Opet motor, jel da? A Tara se vozi na ovoj fantastičnoj korpi sa balonom koja ide gore i dole. Tara, tvoj balon je prelep. Pogledajte ga samo kako je lep. A Dami? Dami? Uživa u motorima, je li tako, Dami? Da. A naravno, kad su Tara i Dami u pitanju, gde je ringišpil, tu je i parkić. Da vidimo kakav su ovdje pronašli. A u Tara izgurate devojčica. Ajde, skočko. Kako skače ova devojčica, a Tara? Da. O, bravo! Pogledajte samo ovu avanturu, drugari. A Tara, kao i svaka prava, jako spretna devojčica, pokušava da se popne, jel tako, Tara? Ali nije baš lako. Da vidimo, ajde, još malo, ajde. Još malo, uspjećeš, ajde. Treća sreća, Tara. Još malo, ajde opet, još jednom. Možda sljedeće godine. A naravno, pao je i neki poklončić i neka nova igračkica. Da vidimo šta su to dobila ova dečica. Tara, šta je to? Da vidim. O, Tara je dobila neku... Šta je to, Tara? Pahuljica? Šta je Damijevo? Da vidimo, Dami, šta je tvoje? Krunica? Da. Ma šta je to? To je omamljivač roditelja 5000. To služi da napravi vrtoglavicu svakog roditelja koji je malo svestan ili nesvestan ludila svog deteta. I svake babe. Ako gledaš u to, padaš u nesvest. I svake babe. Eventualni, babe sigurno, babe 5 minuta, a roditelji 10. Eto. Meni se već vrti u glavi, tako da ja odjavljam se. Drugari, pogledajte samo ove brodove. I ovu Tarinu kerefeku, naravno. Ali ovaj gradić izgleda zaista fantastično, pogotovo ovako u mraku. Dok zvone zvona iz crkve koja se nalazi iza nas. Ovo je muzej, a ovo su naravno Tara i njena kerefeka. Tara, tvoja kerefeka je interesantnija od svega, jel da? Da. Drugari, pogledajte moj super skok. Bravo, Tarice! A tu je naravno i Damijev super skok. Drugari, sada ćemo da napravimo jednu super frizuricu. Tara, Molim. hoćeš da pokažeš drugarima šta si ti odabrala kao frizuru? Da. Hajde da vidimo. Tara bi, drugari, želela da napravi ovakve pletenice, ali nismo sigurni da li je to moguće za njenom kratkom gozicom, je li tako, Tara? Da. Da. Ako to ne uspe, ona je odabrala šta, Tara? Ili to, ili to, ili to, ili to, ili to. Znači, Tari se uglavnom skoro sve dopada, je li tako? Da. Da, sad ćemo da porazgovaramo sa tetom, da vidimo šta nam ona predlaže. Okej, Tarice? Da. Šta je bilo, Tara? Čupa teta, jel? Da. Ajde da vidimo kako će ispasti ove Tarine pletenice. Da vidimo. Teta pravi razdelje.
drugari, da li ste spremni za ovu super frizuru? Tara, kakvi su utisci? Baš boli. Baš boli, ali bit će super frizura. Čekaj ovako da ne vide drugari šta se sprema iza. Ljudi, Tara pravi takve face da je to neverovatno. Jel da, Tarica? Auć, da. Auć, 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 auć. I da vidimo mi tu super frizuru. Tara, da li su to neke plavo-roze pletenice? Da. Okreni se lepo polako, stani da vidimo mi to lepo. Da li si se dopada, Tara? Da li si zadovoljna? Da. Okreni se. Si zadovoljna? Da. Da, i nama se baš sviđa. Super ti je frizura. Da. Da vidimo kako pliva ribica Dami. Dami, kako plivaš? Kakva mala ribica. Dami, šta si ti? Dami, a šta si ti? Jesi Dami ribica? Da. Da, Dami ribica. Sa svojim... Drugari, vidite kako Tara ribica roni. Da, vidimo Taru ribicu kako roni. A mi ništa ne vidimo od Tarine daske za surf. Tara, ti učiš da surfuješ? Da. A šta Dami radi? Kola su mu pala. Pa dohvati mu kola. Da. Damijeva kola su pala, drugari. Ko će da je spasi? Tara? Ajde probam. Probaj, ajde. Da vidimo da li će Tara uspjeti da dohvati Damijeva kola. Da li je dovoljno snažna? Nije, nije. Kola su i dalje dole. Dami, šta ćemo da radimo? Ajde, spasi kola, Tara. Samo ti to možeš. Ti si ipak Tara ribica. Super heroj. Da, bravo. Trebala sam da otvorim oči u sredu. Ne pila. Jesi uspela? Kola. Dami, nemoj da bacaš kola. Dami. Hoćemo da ih ostavimo na peškiru. Jeli? Jedva sam uspela. Ali uspela si, pravi si heroj. Ako jedva sam otvorila oči. Ali uspela si, to je bitno. A drugari, Dami nosi svoja kola čak i u more. On se ne odvaja od svojih kola. Je li tako, Dami? Da. Ja imam novu barbiku. Važi, pokazat ćeš drugarima. Ona spava kod kuće u malom krevetu. Da. A ko si ti? Dami. Dami, šta si ti? Glasno reci. Ovo Dami Libica. Dami Libica. Tara. Tara je našla još neke voziće, drugari. Pogledajte samo kako je super ovaj na kom se vozi. Da li ste nekad vidjeli ovo lik je telefon? A odmor ne bi bio odmor bez fantastičnog vatrometa i velike žurke koja se sprema na plaži. Tara, šta je ovo? Morska avantura je gotova. Gotovo more za ovu godinu, jel da, Tarice? Hoćemo da mu se javimo? Ne znam da li se vidi malo u pozadini ili čao more. Čao more do sljedeće godine.